koliko već godina, ne znam, šest otprilike, mislim da je šesta godina ovo, dakle 15. decembra ćemo otvoriti zvanično klizalište. O, novina je što je ove godine klizalište obezbeđeno i za Beščane, tako da moći će deca da uživaju i u Beški i u Inđiji, 15. je otvaranje, tako da kao i svake godine, mnogo, znate da je prošle godine bilo oko 11.000 prodatih ulaznica, dakle to je stvarno veliki broj dece koji tuda prođe kroz ta klizališta i videli ste koliko je to dobro da i neke opštine susedne naše koje do sada nisu imali tru praksu, verovatno su videli da kod nas to dosta dobro funkcioniše, tako da su koliko sam mogao ja da ispratim i oni za svoje mališane obezbedili zimsku zabavu za decu, tako da eto, očekujemo da prođe dobro kao i svake godine do sada.